Ajde gurdi dolje kombi, neko da ne izbrda. Evo sad, pozadi, evo ga. Ajde gure. Evo, čekaj, Aco, sad ga rokni. Evo ga. Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u Forza Horizon 5. Ljudi, igrali smo sa Drdalom, Acom, Mirzom i sa Ugijem. Ljudi, malo smo se zezali, trkali i tako to. Eto ljudi, neću nešto puno duljiti, uživajte u videu. A joj, vidite Drdalo ljudi, di? Drdalo, pa di ćeš u šumu? To je tvoj auto? Da. Pa kak izgleda? O, vidi, pa to je M5-ica, ne? M5-ica, a vidi meni M3. A koje je tvoje godište? Tvoje... 2012. 2012, moje je 2008. Ali vidi, ali pogledaj sad, ajde, čekaj, stani ovak. Koliko nisu toliko različiti? Znači 2012, 2008. Pogledaj ovo. To je E92. Ne, ovo je E92. A to je E92. E, vidi, Drdalo, eno Ugija, vidi ga. Bješ ti ja kamikaza, to Achtung, kamikaze ge komen. Achtung, pa poku, kamikaze ge komen. Moraš pazit, ovaj kupi sve redom. Eno je Aco, alo, kube, di si? Vidi ga. Evo me. Pa šta si ne vidio, vidi ovoga. E, šta kažeš, da ćemo neku trku? Moram biti kod kolege. Ajmo se vozat ovako uzbrdo malo, svi zajedno kao. Evo ponovo. Ajmo se vozat, Aco vidi koji je auto, šta kažeš? Jel dobar? Malo prede. E, Drdalo vidi ovo, Drdalo, gledaj sad. Pa neće. Evo magarcu dao vozačku. Nemam pojma ja, neće mi. Ne mogu u leru bacit, kako u leru? Aco kak ler? Nema ler, ja ne mogu u ler. Ajde, idemo za Drdalo, Vero pobježe nam. Vidi ovo. Aco, moraš opet postati. Vidite Aco što drifta. A ljudi, pokaži ljudi. Aco, pokaži ljudi. Šta si napravio? U tenisicama sam išao voziti na pedale, na papuče. Tenisicama. E, znaš ono prije kad sam ja igrao stalo one trke, formulu, ja dobio žuljeve bio. Treba nam dikong. Kog ti je brz taj petica? Kog ti je tak brz, Drdalo? Kako? Diki! O, ti imaš bolje košnice! Izletao sam ljudi! Drdalo, aj, čekaj. Slučajno sam izletao, razumijete? Čekaj, sad će vas tići vamo. Evo me. Evo me shvati. Joj! Znao sam. Poginio sam. Nisam ni okretao, samo sam čekao. A ne, ja sam tu došao iza Ugija da s njim idemo, razumiješ? Da je Ugi. Ajde Ugi, idemo gore. Ajde, vozi uzbrdo. Aco je policija. E, mogli bi igrati, ljudi, aj pišite u komentare. Napišite ljudi šta mislite da igramo policije i onoga, lopova, kak se zove. Neko policajac, neko bježi, onda ga moraš pipnit, kao, kontaš. Pa što, Aco mora jedno biti policajac, ima policiju, kao, šta će? Aco dobro vozi, povatat će nas ka mačke. Pa da, vidi ovog Ugija, vozi lijevo desno. Pa ja i Aco igramo svako malo. E, šta kažete da odemo na neku trku, a Aco? A jedno Ugi dolje u šumi, vidi ovoga. Pa Ugi, pa di ćeš dolje u šumu, nije ti ovo farming simulator? Pa malo kod bukova da nasjećam za... Pa kakvi bukova? Gdje se brisači gase ovdje? Pa ne znam. Šta tebi brisači rade, to je automatsko. I meni rade. I meni rade. Ma to... Nije kiša. A evo kiša, pada. Pada će. Pada, evo sikno. Evo, počnemo. A Ugi, nemoj pali gume, smrdi sve, katastrofa. Ajmo se lagano. Ajmo, vidi ga. Kako je projurio? Moram sam pobjeć da ne pokupim Drdala. Sad će, idemo stić Drdala. Sad Drdalo, sad ću ti prestiće, spreman. Mene zvali Stojan Brzomjer. Ajde! Pa ne mogu te stić, a imaš M5-icu, nije fair. Gdje smijem ja? O ne! Pomagaj drugi! Joj! Polo mi auto, sve... Mogu ja imati onoga, kako se zove, Kenningsen, onaj kad ne znam voziti. Evo me u drviću drveć. Evo me, si završio gore. Jo, ja ne mogu se popet sad gore na drvo, na brdo. Drdalo, evo mene, gledaj sad. Dobrodošao. Gledaj ovo. Evo. Joj, ode ja po prečke. Prečero sam ga rođo. Rođo. E, ali se naletio na ovo drvo što se ne može presjeći. E, pa to si dobro, to ko u... Tu, Forzi, htio sam reći. To ko u Forzi sam htio reći, zamisli. Ali meni, baš mi te košnice nema nikakve, ali ja sam si iskopčao ABS. A glupo, čekaj, ja bi trebao ukopčati ABS, ovaj auto praktički ima ABS, jel? Da. Ja što ja znam. Pa da, ček, sad će ja to ukopčati. Ajde, gurdi dolje kombi, neko da ne izbrda. Evo sad, pozadi, evo ga. Ajde, gure. Još. Ajde, čekaj, Aco, sad ga rokni. Evo ga. Nikako, boga mi. Šta mi radimo, čoveče?
E, idemo gore. Trebalo bi na brdu nekoga sretno. E, to sam ja mislio. A idemo gore na planinu, Aco. Popet se i onda ćemo šiknit dolje. Aj, ajmo se vozat lagano prema gore. Šta kažete? Ajde. Mene sad samo zanima hoće ovo izgledati. Al čekaj, ajde ja iza drugog ovako lagano. A, cošo već. Tu sam ja na cesti stao. Mene zanima hoće on izlaziti van. Ništa, sva četiri je upalio i to je to. Ma kombić. Ljudi, evo balkanski farmer u Forza Horizon. Drdalo, Ugi, Aco i Mirza. Pogledajte ljudi. Idemo gore. Ajde, ajde Ugi, idi ti prvi, pošto... Katastrofa. Ajde, idemo gore, malo kruzari. Nije drndalo, nego je cybershoot neki. Cyberpunk. Ja vidim drndalo. Vidiš, pa vidiš sve tu. Ajmo uzbrdo. Golf je stup bosanstva, Mirza, a ti voziš BMW-a. Sada sam ga malo. Aj jebote, kakav je ovo Yukon neki? A ko je ovaj oče? Ugija, šta lugo? Ajmo ga neko da stambura. Koga Ugija? Ajmo... Ne ovog nekog, ne možeš Ugija. A ne možeš, ajde Ugi, vozi, vidi ga. Ugi, jesi tu, alo, alo, me čuješ? Tu sam. Ajde, šta ne pričaš, vozi. Pa ne mogu. Eno, odu ovi od nas. Pa ja ću tebe ostavit, odu ja za njima. Ja sam na ovu. Ja sam ispazio jezik. A što ovaj Juki oče, nek on tam? A vozi se čovjek, pusti ga. Ne mogu, ispazio sam jezik van. A zamisli, Aco, da idemo svi ovako polako. Ovako u drugoj brzini, ne brže ovako, 50-60 i onda ovako lagano, a? Drift. Pa kako možeš tako voziti, ja nema šanse, meni man mozak. Šta ovako polako, pa kako nemaš, e? Ali ubaci u treću brzinu kad ideš 50, evo vidi lagano. Evo, pogled. Vidi kakav auto, pa to sramota da voziš se tako polako. Zoš pa ovako, vidi ovo. Ajde, ajde, hoćemo polako ćemo, ajde. A ne, pa nisam mislio baš tako polako. Polako ćemo. Polako ćemo i prođe. Aj stigni ga, Aco, sad. Stigni ga tamo, pre stigni sve. Ide. Basamak. Ode u basamake. Evo drift. Ajoj. O, Mirza. Šta je Mirza? A Mirza ima peticu. A nije Mirza, ima isti ko ja. Ne, ima novi. A, Mirza, jel to je petica? Mirza je petica, mislim. A. Evo ga drift, vidio, driskam, joj Mirza mi prekinio drift ljudi, pogledaj to. Ja driftan evo po drveću. Kako ja mogu prekinit, ja nikako ne vidim nama. Pa pogledaj, ajoj, ali sam ga ispravio. Kome, joj čovjek, ovdje ajel drvo. Ne drvo. Ovo je bilo bezobrazno prestignjavanje. Trdalo, jesi spreman sada? Znači sad ili nikad, gledaj sad ovo. Benja, dobrodošto Benjo. Sad kad te prestignem. Aj sad, 3, 4, sad. Ti imaš jači motor, nije fair. Aj. Nema. Kako nemaš, imaš M5-icu. A dobro imam i ja. Joj, kakve krivine čovječe. Ljudi, ovo je drdalo ispred mene. Aj sad drift zajedno. Baci ga u bok. Moj neće da drift. Da driska. Povuci malo ručnu. Ja sam stavio na krug ovaj da je ručna. A malo je zeznu stavio. Aco! Oj! Hoćemo ići trku? A moram se opet spuštati dole sad. A? A sam ti odeš. Ja mislim da Mirzi neće da driska. Ali kad budeš... Ajde, jeste li iza mene, ajde. Tu sam ja, pa pokušam te stići, ne mogu. Ivan Mecić, dobrodošao. Momci, tu se okrenite, idemo dole, hajde. Joj, udario sam. Da se onda okrećemo nazad, ili? A? Pa ne znam, da drda, Acoš, da dođemo svi dolje tamo na to. Ajde, okrećite se. Ajde, idemo svi dolje onda. Idemo ljudi, trkamo se, evo ga. Mirza je prvi, Dominik drugi, ja treći. Ide drdalo, pa Aco. Poredano sve. Aco, spreman, jesi još ono PvP? Da treba, je. Ništa, čekamo Aco da pokrene. Evo ga ljudi, trka, hajmo! A vidiš te možemo se udarati, e, dobro je to zapravo. A, mora sam proći gore, a. Neko nije pokupio ovaj checkpoint. A, morat će se vratit. Joj, čovječe, sudari se ja. Katastrofa, aj. Sad će ja vas tić. A koji drdalo ima auto, vidi ovo. On ima novu M3. Nema veze to. Drdalo... Ljudi, drdalo vara! A naš je brži, ja mislim. Ugi vara! Ugi prvi, šta je ovo ljudi? Aco, Ugi je prvi, šta je ovo? Neka, neka.
Ne možeš ga stići. De udari Ugi, ajmo udarit ga, nek ode s planine. Nemoj ga udarat, pusti ga. Ajmo ga gurni iz planine. Nemoj ga, pusti. Ajmo, ajmo ljudi. Ugi još plaka da ako te s planine gurnemo. Čekaj, ja moram ovako. Ne. Joj, znaš što on ima? Šta? Aj! Joj, sad taraš. Ljudi, pogledajte drdavo auto. A tu smo neke brzine. Viš što me hoću udariti. Tu, ajo! Ja sam se sav izvrtio, evo. Sad kad ja Ugi... A di je Ugi? Ne, nisam pulao za checkpoint. A, to stigni ga sad, rokni ga dolje. Ugi već gore, drdalo. A nije, Ugi je iza nas, okrenio se. Nije išao po checkpointu, Aco je prvi. Joj, proklizo mi auto, gle ovo. A kako ne mogu te zaustaviti, ja sam te udarit. Ajmo. Sad kad ja stignem uzbrdo ljudi, gledajte sad ovo. Ajmo sad. Pogledajte ljudi kako ovaj BMW hvata krivine, to je nemoguće, gledaj. Samo koštice nisu baš neke. Aco, treba si koštice uraditi. Šta će ti koštice, imaš ručnu? Pa ne, kakva rušta, a kak, šta će mi, rušta... Daj ti korce kad 200... imaš zid. Ja i to. 200 rasad ručna, pa di to ima? Ej, sam checkpoint opet uvatio. Opet checkpoint nisam uvatio. Šta je ovo ljudi moji, bit ću zadnji. DNF ću biti. Jo ljudi, bit ćemo DNF ak ne stignemo ovo, gledajte ovo. Ljudi, ako želite još trka, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu. Ajmo ljudi do... Jo, eno gore. Ajde da ne budem DNF. Sekundu imam, vidi tamo je cilj. Hoće pisat da sam DNF. Aco. A ne, ajde drugu neku stazu. Ajmo drugu stazu. A pogledaj ovo katastrofu. Evo ga ljudi, sa Rimcem se trkamo, znači... Kreće preživljavanje. Evo ga Rimac, ljudi, nevera. Jesi spreman? Ovo se ne čuje, šta je ovo? Pa šta je ovo usisavač? Aco! Usisavač. A, jel on usisa... Mi sad usisavamo ovo cestu zapravo. Da. Znaš što je zadnji? A, pa rekao sam ti, da. Šta će biti? Koliko je... Joj! Ja, znate šta Ugi ima? Šta? Znam ja šta ima. Sam drži duplo vrenje. Ima onaj asist za kočenje. Asist? Pa da. Ajmo ga otrest. Ajmo otrest tu gdje. A jesti fore? Aj lovi ga, ajmo ga otrest. Ali je lakše šta da radim. Ajmo ga otrest, šta kažete? Jo, jebem ti checkpoint. Checkpoint. Jes ga probašio, a? Ma dva. Eto ti checkpoint. Joj, gle ovo. A joj, ošao sam ja checkpoint. Brzo nazad. Probašio sam checkpoint ljudi. I opet sam probašio. Moram koči tu. Aj. Ajde, zašto mi... Zašto? Ajde, pokrenic. Gledaj, opet, ovo ne mogu se vratit ljudi. A joj, a gledaj di je meni checkpoint vratio. Vidi di sam od vas. Pa neću vas, tič nema šanse. Nije fair, glupa igrica. Ljudi, kupite Need for Speed Heat. Sad ću ja, čekaj. Sad mi je baš krivo. A neće mi ni, a šta ima dvije brzine? Aco. Šta dvije? Dvije brzine imam sam. Ne, ma imam 6, 7, 8. Ne mogu prebaciti više od dvije brzine. A ne mereš ubrzati, ne mereš ubrzati. Vidiš da ideš 300 nazad. Gledaj, auto je jeben, ali ja ga mrzim. Čekaj, ja moram ovak igrat, ne mogu ja to, to je to. Ajd sad. Ajd sad ljudi. Da isprobamo Rimca. Evo šta kažu o njemu, znači krivine dobro vata, ali ne vata nikako treću brzinu. Naravno ima... nema ograde koju nisam sad. Ali ne, Rimac zapravo ima dvije brzine, jel? Pokreneš i... Jel je automatik kao, jel? Automatik je, da. Da, kao kreneš i zato ja ni nemam brzine, kao. Pa to ti kažem, da, bio sam prvi, tako je već i prva trka prošla, isto. Mene vratio ovaj. Žile, dobrodošao. Mene vratio nazad, nije fair. Ja prvi uletio. Mirza nas namaza. Mirza nas namaza. Ajo ljudi, pogledajte drift. Šta kažete? A gdje je ovaj kombi me zasmijetao? Čekaj, sad ću ja provati još jedno. Ovako. Cvaju vam. Pa da, cvaju, idemo se trka sa cvajom ljudi. Zadnja trka ljudi. Tražen bar. Pa sam se zabio ovo. Tokio Drift. Jedinica ili dvojka? A, koju će pa dvojku? Dvojku. Starto, trku, stiskaj tenter. Stiskam. Evo ga ljudi, gođe se trkaju. Pa još to je brza ova, gledaj ovo. You have bandit. Kako je brza tako ljudi, pogledajte ovo.
Gođa ide. Odo ovo ispred mene. O, aj, aj. Neko se okrenio. A ko? Aj pogodi ko. Nis valj ti, a gle ovo. Aj na Ugi opet ode prvi, šta je ovo? Acoš, gde udri Ugija, sad ga možeš satrat. Ne mogu, on kasmije. Sad ga ja. Sad po livadi se moramo trkati, šta je ovo? A Goga? Ovo neka livada, šta je ovo? Gle ovo što bi... A sa Gogom šta bi ti? Što mi drkimo? A joj čovječe, gle ovo, zemljotres pivamo na stolu. O ja ovog ne mogu sabrat zbog toga. Ne boj! Ne boj se da! A joj čovječe, joj ne! Dobre. Evo opet upornik. Ja sam se okrenio skroz naskroz, evo ga. Katastrofa. Evo nisam DNF, vidi, završio sam trku. Jesi, aj prvu. Prva trka da je on završio. I to drugi, gledaj ovo. A dobro, ajde, ovo je na 80%. Dvije, 200.000 ovih eura, šta je to već? Pa dobro, bolje novac. Ali jedino, dobijemo možda neki dobar auto. Ajde BMW! Oh, M2 Coupe 2016, idemo ga isprobat, gle ovo. A ljudi, šta smo dobili? Ajde isto još neki dobar auto. 200.000, o, dobro je. Hvala što ste pogledali video, ako vam se svidio, pretplatite se na kanal, lajkujte epizodu i vidimo se ljudi u sljedećem klipu. Ljudi moji, uživajte i pozdrav!